Marketing. Obični sapuni imaju visoku pH vrednost. DAV je drugačiji. Sa neutralnom pH vrednošću, jednom četvrtinom hidratantne kreme, DAV ne isušuje vašu kožu kao obični sapuni. I tačka. Da li vodite računa i o lepoti vaših zuba? Ja koristim pastu za izbeljivanje zuba. Da li ste spremni da proverite koliko su beli vaši zubi? Postoji izvesna promena boje gleđi. Za lepotu vaših zuba sada je tu Blendamed Dual Action White. Deluje na dva načina. Pre svega, pomaže u izbeljivanju zuba, a potom sprečava razvoj novih mrlja. Tako ćete vaše zube održati prirodno beli. Rezultat je neverovatan, čak i posle kafe. Novi Blendamed Dual Action White. E, ostavite novine i pripazi decu dok ja odem da radim. Šta se ti smeješ? Perfekt. Lakše se briše. Kako se to stara škola čuje? Gruje. Kizer obi kustuje. Gruje. Kako se to nova škola čuje? Šortuje. Čuje. Ruka. Kako se to stara škola čuje? Gruje. Kizer obi kustuje. Gruje. Kako se to nova škola čuje? Šortuje. Čuje. Ruka. Oni su bliski i bukvalno nerazdvojni. Omiljeni u svom gradu. I skoro sve rade zajedno. Matt Damon, Greg Kinnear i Cher, osloni se na mene. Novo iz Londona. Rimmel, novi lasting finish ruž za usne. Zabava celu noć, a boja 7 sati postojana. Nemate potrebu da ga popravljate. Dugotrajna boja i sjaj. Novi lasting finish ruž za usne. Rimmel London Look. Kada se pojave bore, obratite se ekspertu. Garnier Lift, nenadmašna krema protiv bora sa ekstraktom trešnje koja pruža glatkoću. Potvrđeno. Garnier Lift nadmašuje najpoznatiju kremu protiv bora u svetu 40-27%. Potvrdila sam i ja. Garnier Lift. Mnogo je efikasnija od najpoznatije kreme protiv bora. Mogli bismo slobodno da kažemo da je pivara MB najsavremenija pivara u Evropi. Mogli bismo detaljno da vam pričamo o nesvakidašnjem spoju organizacije, tehnologije i znanja. Mogli bismo da spomenemo da za kvalitet MB piva garantuje Akademija za pivo Demens iz Minhena. Mogli bismo još mnogo toga da vam kažemo, ali ne želimo. Želimo samo da probate MB pivo. Svetsko, a naše. Se navići na novi identitet. Razumete li? Vi ste doktor Helmut Keller. A vi ste pilot Wolfgang Moser. Učika Mošo, stvarno, mnogo gut. Pljačka Trećeg Rajha. Život počinje tiho, prvim pokretom. U toplini i spokoju zaštićenog sveta. Uz ljubav i pažnju, koja nam je trajno potrebna. DDR Novi Sad. Siguran svet. Mister Muscolo, vodoinstalater gel otklanja začepljenja bez muke i zato ga dajemo onome ko mišiće nema. Mister Muscolo, vodoinstalater gel ima formulu gušću od tečnosti i zato prodire direktno do začepljenja ne oštećujući celi. Uz Mister Muscolo, vodoinstalater gel odvodi dišu. Johnson Wax.
SMS, brzo osvoji. Kredit dopuni, tačno odgovori. Da li mreža 064 podržava MMS tehnologiju? Odgovori sa da ili ne i ukucaj broj dopune. Pošalji SMS na broj 7777 svakog dana preko 2000 direktnih dopuna. Svakog meseca 30 puta po 10.000, 10 puta po 100.000 i 1 milion dinara. A karticu čuvaj do kraja za 7,5 miliona dinara. SMS, brzo osvoji. Šta Tea misli o Japuloscima? Najbolji su. Nikad nisam bila tako sigurna kao sad. Uopšte ne razmišljam šta ću da obučem i dok li ću da ostanem uveče. Da li bi ih zamenila? Velika je razlika. Toliko su bolji da mi ne pada na pamet ih menjam. Koji jap Tea koristi? Uglavnom koristim normal, on je sasvim dovoljan. Drugi dan koristim super, a noću noćni. Ma koristim sva tri. Koji jap ti koristiš? Septolete garantovano i brzo uklanjaju upalu i iritacije u grlu i sprečavaju širenje infekcije. Oslobodite se bola koji vam steže grlo. Septolete, kada mikrobi napadnu, uzvratite udarac. Marketing.